Biro, dobar dan. Dobar dan. Mi se znamo dugo godina, ali evo nismo nikad ovako razgovarali i na ovaj način, a ja sam nekako baš imao želju da razgovaram sa roditeljem nekoga od dece koji dolazi u ovo udruženje već, evo, u vašem konkretnom slučaju, dugi niz godina, tako? Da, Andrijana je počela udruženje da dolazi kad je pošla u prvi razred, ona je 2000. godište, počela 2007. kad je udruženje bilo dole u prostorijama zgrade, pa je posle donacijom kupljena ova kuća koja je umeđu vremenu renovirana. Tu smo dobili podršku opštine i privrednika. Posle je bilo tu malo neki smetnji, jedno vreme je bilo zatišje. Onda je opet opština nam i privrednici uskočili, što rekao naš narod, prostim narodskim rečima. Tu pomogli su nam, tako da tu smo trenutno imali predsjednicu i sekretara. Od prošle godine smo dobili defektologa Sonju i medicinsku sestru. Prvo je bila Marija, sad je umeđu vremenu došla Ana. Vaša ćerka dolazi ovde koliko već? Dolazi konstantno, pa od 2007. i dolazila je dole, posle kako su prešli ovde, dolazi i tu je bila svaki dan, malte nekad, dobro kad ja ne mogu da dođem, ali obično svaki dan. Koliko vama znači? Koliko vama znači ovo, to što postoji ovaj klub i ovo društvo ovde, u smislu da jedan deo obaveza koje imate i koje... Znači mnogo. Prvo, rastereti se čovjek na neki način, nađe neku odušku sebi. Drugo, tu imaju defektologa i medicinsku sestru koji maksimalno se trude da ih uključaju u svakodnevni život tim nekim edukativnim radionicama i... Tu i uče se, prvo se uče ponašanju, tom nekom svakodnevnom, drugo uče čitanje, sabiranje, ta deca kad izađu iz škole, dosta njih se oseti zapostavljeno i tako da dosta stvari zaboravi i potrebno ih je svakodnevno posticati. Imaju tu, rade i vežbe i likovne te neke radionice i stvarno maksimalno su posvećeni i defektolog i medicinska sestra su posvećeni toj deci, daju sve od sebe da im nađu taj, osmisle taj sadržaj dnevni. I nije ni jedan dan taj, na primjer, sadržaj ne liči na prethodni dan, svaki dan je drugačiji. Koliko vašoj ćerki znači to što ona provodi ovde vreme? Da li ona posle boravka ovde, kad krenete kući, kad dođe kuće, priča o tome? Ona je puna, ta deca su posle tog boravka ovde puni utisaka i prepričavaju šta su radili tu i trude se kući da primene to što su tu radili. Znači, vidi se napredak, ja na mojoj Andrijani vidim baš ono veliki napredak. Da li Andrijani znači jednako to što ovde ima ljude poput Sonje i Jane kao medicinske sestre i u isto vreme drugare i drugarice kojima, da li je nekako se ona promenila u odnosu na neki prethodni period, da li je postala otvorenija, da tako kažem? Ona, na primjer, trudimo se i mi ukućani i ovde se trude da tu decu osposobe za neki samostalni život i ta deca su posvećena jedna drugome. Na primjer, moja Andrijana, ako ne dođe dan, ona odmah komunicira sa Urošem ili sa Anitom ili imaju neke svoje potrebe. Na primjer, i oni imaju telefone i odmah se čuju telefonom ko i druga deca. Naravno, nima to ništa, dakle, jedni drugima nedostaju. Da, da, nedostaju jedni drugima, baš se ono, trudimo i mi roditelji se trudimo da ta deca se što više i druže i ovo nam baš ono... Znači, puno. Pored tog druženja ovde, praktično svaki dan, oni, ja koliko znam, vi ste i putovali, išli ste na neke izlete, išli smo? Jesmo, išli smo ranije na izlete, međutim, odavno, ta deca nije, odavno nema, nažalost, nema tih novaca, ali oni kad odu na izlete, to je za njih doživlja i valjalo bi neku podršku da dobijemo, da li od lokalne samouprave, da li od tih nekih privrednika, jer to je njima, znate šta, puno roditelja nema sredstva da izvede tu decu negde. Trude se roditelji, ali. Da, ali to uvek tu nedostaje. Pa, uvek nedostaje nešto.
Da li je se u proteklih nekoliko godina, po tvojoj nekoj miroproceni, da li je došlo do promjene odnosa društva prema recimo ovom udruženju, ili da li se tu malo promijenila svijest? Lokalna samouprava u zadnje vrijeme se trudi da nas podrži. To je podrška neka, valjalo bi malo više ta podrška da bude i ta privrednici, ali ide ka napred, što rekao naš narod. A zato što ste vi negdje svojim tim nekim odnosom i prosto to negdje i zaslužili, čini. Pa jeste, trudimo se i mi tu decu što više da izvodimo među naroda, da deca što više se kreću, da ih više edukujemo. Da se osamostaljuju i da nekako... Da li se vi roditelji međusobno družite? Družimo se. Razmenjujete nekako. Ta deca, na primjer, ovdje proslavljaju rođendane, mi roditelji dovedemo decu i mi se skupimo, družimo se. Gledamo da sarađujemo što više i ta deca što više da sarađuju. Oni su svi pomenuli u nekom kratkom razgovoru koji smo imali, svi su pomenuli taj rođendan kao interesantan. Jeste, trudimo se, na primjer, kad su deci rođendani, svaki roditelj se trudi da organizuju se ovdje, naprave žurkice, provesele se i to je za njih doživlje. Kaže mi, kako je izgledalo Andrijanino školovanje? Andrijana je završila osnovnu školu po specijalnom programu u Petar Leković, tu je išla 8 godina. Posle toga smo išli u specijalnu tekstilnu školu u Užicu, to je bilo u Radoje Ljubičić. Tamo je završila, prva godina je bila osposobljavanje, to neko za to. Posle je išla još 3 godine i završila je tekstilnu. Posle je bilo malo problema kad je trebalo zaposliti dete. Jeli, oni dobijaju, ti privrednici dobijaju podršku od društva, ali svi nekako beže od toga da zaposle tu decu, ali trudili smo se da je, ona je radila, ne mogu da kažem, radila je po posebnom programu, imala je mentora uza se, tako da je radila 2 godine i malo jače, ne znam nija sad tačno da vam kažem, i sad smo pre neki dan smo predali za tu neku invalidsku penziju po tom nekom zakonu bi trebalo da dobije. Da, ona ispunjava taj uslov. Trebalo bi, jer su nam rekli treba najmanje 2 godine, ona je to nešto smo uspjeli, ali svaki roditelj ne može to, znate. Znam, nije jednostavno. Nije jednostavno, jer svi, na primjer, mi smo imali neke prijatelje, imamo taki krug prijatelja koji su to nešto obećavali, ali kad je trebalo da dođe do toga, svi se malo povuču, ali hvala Bogu, opet smo to nekako uspjeli da iznesemo. U principu svako roditeljstvo za sebe je jedan veliki izazov, ali ja imam utisak da ste vi svi roditelji djece koja dolaze ovdje na jedan poseban način heroji ovog vremena. Dakle, način, vaš odnos prema toj djeci zapravo mnogo govori koliko vi se na jedan mnogo dobar i pozitivan način nosite i koliko ste predani i spremni da svoje djeci pomognete praktično bezuslovno. Pa znate šta, mi se trudimo svi. Počeo od mene, pa i drugi roditelji se trudimo da tu decu uputimo u taj neki život, jer nažalost svi ćemo mi jednog dana otići. Mislim, nije nažalost, to je život. Naravno, to je prirodno. I u tom momentu je važno da svi oni budu koliko toliko izbrinuti i sposobni da... Budu sposobni da mogu nekako, ali imamo mi, svi mi imamo, u stvari, većina nas ima još dece koje smo... pripremili da mogu onima da ih upute. Ta deca su vezana za tu svoju braću i sestre. Andrijana ima sestru, jel? Ona ima brata. A brata ima? Ima brata, brat je studira prava 4. godinu u Beogradu i dosta su uvezani jedno za drugo. Dakle, ima jedan stabilan osnovac. Imaju stabilan. I on se trudi maksimalno kad je tu da je izvede, da je odvede u grad, da je odvede na Zlatibor, Lipče, bar je tako negde, gde on može nju da odvede.
da li ste vi kao roditelji zadovoljni odnosom građana u Požegi, komšija, prijatelja, drugih ljudi, kako vam se čini tu, da li je tu postoji dovoljno svesti ili tu malo može da se radi? Početka nije bilo, kad je Andrijana rođena, nije bilo to je neke svesti, nažalost ja sam imala i okruženju, to je tih primjera, tako da, a kako koja godina sve više se narod edukuje i upoznat je sa tim, ranije nije bilo ta svest probuđena. Sad zadnjih vremena, ali valjalo bi još malo da se toj deci posveti neka pažnja, da imaju, na primjer, da izađu na izlet, da izađu, valjalo bi ovdje neki autić nabaviti, kad neki roditelj, na primjer, ne može da dođe da dovede dete, da neko dođe da pokupi to dete. Aha, mislite, automobil za udruženje? Automobil za udruženje i tako nešto, da. Odvesti ih makar jednom u 6 mjeseci negde na izlet ili to njima mnogo znači. Oni će posle toga biti vam zahvalni kak najmanja sitnica njima nešto znači. Hvala puno na ovom razgovoru i ja se nadam da ćemo naravno prvi svi zajedno da radimo na tome, da doprinesemo da uslovi ovde za ovu decu budu još bolji jer oni to zaslužuju. Nadam se i ja, hvala Bogu, krenulo je najbolje, zahvaljujući Sonji, zahvaljujući Ani, Ireni i Diljani, ali prvenstveno podršci te, jer je počela ta lokalna samouprava da se malo budi, što bi rekao naš narod, i nadam se da će biti sve bolje. Hvala vam na saradnji, pa ćemo sarađivati. Siguran sam, hvala još jednom. Hvala.